I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Milan i dobrodošli u moj novi klip. U ovom klipu igramo FIFA Mobile. Kao što možete da vidite, ja sam Legendary 2 divizija. Ovdje mi je izašao ovaj pack koji mogu da otvorim za ovaj mjesec koji sam igrao. Sad ćemo odmah da ga klimujemo, da vidimo šta ćemo da dobijemo. Evo sad će to da mi se otvori i Lewandowski, to je dobro. Dobili smo Lewandowskog, striker 87. overall. Odlično, dobili smo Lewandowskog. To mi je jako dobro. Evo da otvorimo ovdje nekih 5 skill boostova. Ok, ovdje mi je sve jedno, bukvalno. Šta sam dobijao? Da vidimo ovdje. Ja ću ovdje da utišam zvuk. Sad ćemo ovdje nešto da klimujemo. Dobro, idemo sada na moj tim. Imamo 6,5 miliona, to je dobro. I ćemo prvu story, ajde. I može opet ovo da se otvori. Ja ovo pogledam svaki dan, možda su opet resetovali. Da može opet da se otvori. Ne može. Da vidite ovdje. Sad ćemo da kupimo za 1000 ovih 2 miliona i Treasure Map 3 da otvorimo. Evo ga ljudi, to je sad taj pack. Treasure Map 3 i 2 miliona coinsa. Već imamo 8,5 miliona. Što je jako dobro. Bukvalno pre klipa sam imao 4 miliona valjda. Ne znam koliko, 5. Dobro, ne znam koliko je bilo. 5 miliona valjda. Otvorit ćemo ovaj free pack što se uvek dobija. Dobili smo nekog 50 overall igrača, nebitno. Ljudi, idemo prvo na moj tim. Tim nam je i dalje stotka. Evo me ljudi, ovdje je moj tim i ćemo ovog Gzabu da upgradeujemo na statku. Samo ćemo dati ovdje 1000. A nećemo ni 1000, daćemo ovih 500 i možda ove, ne mogu. Daćemo 1000 sve jedno mi je. Dajemo pola miliona coinse. 500 nešto, 1000, ok. Evo ga Gzaba statka. Tim nam je i dalje na 100 overall. Sad ćemo Dybalu 1 over da dignemo. Šta treba da dam? A neću da dam ove, nego ovo. Da sam ovo, 50.000 i ovo. Evo ga, Dybala ide na 101. Ima dribbling 107. Sam prešao na novi over. Najdalje sam ocena 100. Dobro, idemo sada na onaj event SBC, Squash Building Challenge. Ja sam tu popunio neke igrače. Sad ćemo u ovom klipu to da, kako da kažem, da klimujemo i da vidimo šta ćemo da dobijemo. Evo, kao što možete da vidite, ovdje imam neke igrače. Samo da vidim možda neki drugi. Lewandowski može sigurno, ali njega neću da dam. Nisam lud. Nema veze, možete i da ovaj 81. Kliknut ćemo submit i confirm. Sad ćemo da vidimo, ja najviše bi želeo da dobijem Mesija. Opet i onda bi mogao da upgradeam ovog mog Mesija, vjerovatno 1 overall. Ovdje samo da nam očita.
Evo ga, sad ćemo da otvorimo i koga ćemo da dobijemo. 4 poena i... Opa, Marko Asensio. Dobro. Dobili smo Marka Asensija. To je dobro. Mrzim me uvek da igramo ovaj event. Evo da kao što možete da vidite, ovdje je najbolji Marko Asensio. Njega smo dobili, to je dobro. Ćemo da vidimo šta imamo ovdje u Treasure Hunt eventu. Ljudi, svi ostavite like, subscribe-ite se na moj kanal. Hajde pak idemo sa lajkovima. Ako može 10 ovih lajkova, izvinite, malo sam se zbunio. Ja bih volio 10 lajkova. Moj rekord je 9 ili 8. Želeo bih da pozdravim kanale Srpski Četnik, Steva Ribar i Football Challenger i mog brata. Ja ću njemu vjerovatno u decembru otvoriti YouTube kanal pa će i on snimati. Malo ćemo onako pomagati. Možda ja mislim. Evo došli smo ovdje do X-a, samo da ovdje učitavo i da vidimo šta ćemo da dobijemo. Dobili smo Lewandowskog i Marka Asensija, to je dobro. Mada Marko Asensija to možda nije bilo baš dobra ideja, pošto pukao sam dosta dobrih igrača i to ovdje neće biti igrač. Pukao sam dosta dobrih igrača i to za jednog koga ne mogu ni da prodam čak, ali ajde, nema veze. Ajde, ja ću se vama javiti kad budem došao do X-a.